Dobar dan, ja sam Milan Pavkov i danas ću odgovarati na vaše pitanje. Snajper 998, ko ti je bio uzor od bivših zvezdinih napadača? Uzor mi je Nikola Žigić, jer je po stilu igre sličan meni, to jest ja njemu. Disident, gol u derbiju za titulu ili gol Napolju za evropsko proleće? A ako je moguće dva gola postići, onda bih izabrao protiv Partizana 1 i Napolju 1. Đurečić Žarko, čiji je lepši gol, tvoj protiv Liverpoola ili Žigarin protiv Rome? Pa jedan i drugi su bili lepi, meni je moj draži, a rekao bih da je njegove lepši. Pavle 051, da li znaš da si dobio ulicu na Zlatiboru i kolika ti je čast zbog toga? Čuo sam za to, posebno mi je drago, sad koliko je istina ne znam, ali mi prija. V. Kenin, šta to učini Crni Milane? Pa ono što sam morao. Ljubo Obalj 94, je li istina da Van Dijk razmišlja o penziji? A ne bih rekao, verovatno je se naterao i izvršava novi posao. Nataša 6939741. Da li misliš da možete da prođete grupnu fazu Lige šampiona? Naravno, verujemo u to i nadamo se tome. Atomic Ant, prvi put sam plakao od Bordeaux, posle tvog drugog gola. Hvala ti, da li si ti plakao nekada kada je tvoj klub kao navijač ili igrač postigao gol? Pa nisam emotivan, mislim da nisam nikada plakao. Plakao sam kad smo izgubili jednom utakmicu. Jekica NS, jedva smo dočekali da te vidimo protiv nekoga iz Lige šampiona. Ispunio si naše očekivanja, postigao si to što smo želeli. Kako se sada nosiš sa tim uspehom, slavom, da li je opterećujući sad? Čekamo te u Nišu. U suštini ti si odgovorila na pitanje. Sa slavom se nosim za sada dobro, ne stvara mi pritisak nikakav i imponuje mi sve to. The Zoo Park Man, da li si uopšte uspeo da zaspiš posle utakmice sa Liverpoolom? Nisam, obično nemam naviku da spavam posle utakmice. Vanja Filipović 1, kakav je osjećaj da ti peva cijela Marakana? Ja sam verovao ili ne, još uvijek pod utiskom i ne mogu da verujem da mi je pesma posvećena, tako da mi je izuzetno prijatno. Burazengija 981, da li ti više prija da igraš u špicu ili po krilu? Nisam nikad igrao po krilu, izraziti sam napadač. Lux Voždovac, Pavkos on fire, moja pitanja su, ko ti je prvi čestitao za golove, je li ti lakše da igraš u formaciji sa dva napadača ili sa desetkom iza sebe? Prvi, naravno, roditelji i devojka, a u formaciji, mislim da se uklapam u svaku formaciju. Andrija Stozini, 1. Šta ti je prolazilo kroz glavu kad si postigao drugi gol? A u suštini ništa, uživao sam u atmosferi na stadionu i divio se navijačima. Najbolje pitanje mi je postavila Vanja Filipović 1 i ona će dobiti nagradu od Crvene zvezde. Čestitam.